To je taj OHR i njegova priča. OHR ne postoji. Postoji po Dejtonskom sporazumu samo jedna stvar. To je po aneksu 10. Dejtonskom sporazumu postoji visoki predstavnik i njegovo osoblje. U svom vremenu o sebe nazivaju OHR i hoće da postanu neki relevantan pravni faktor. Nisu. To je osoblje. Ako nema visokog predstavnika, nema ni osoblja. Nema ni osoblja. Kome bi to podvaljali? Znamo mi čovjek čitati. Šta hoćete? Da čutimo o tome? Pa ne možemo čutiti o tome. Jel onda prihvatamo da izvršite egzekuciju nad nama? Nećete izvršiti egzekuciju nad nama. Imamo razloga da to kažem.